Io ciao, sono Maidana, sono i gratti ghetto San Andrea per il cucci. Cucci dai alto, ma con il cadu, dai non sono mai sinu. Da te Marco, io sono i gratti ghetto San Andrea, tu e cognina Stefano. E Luca. Igram sad po prvi put. Ovo ste dugo čekali, ja sam u kut... Znaš šta sam ja uzo? Ovo da vidim bok. Znam, ali ništa nije rekao. Ajmo da bi se provazam. Ma ja kažem, vidi, možda ono dečko, stvarno ima neke obave za drugi. Nikola! Samo da ja nađem šifru. Vidi, Maška jede! Samo da ja nađem šifru za letenje i tako to. Evo ga, letenje. Ja ću platit kog kreva tu mes kolač, mislim će ta keka 200 dinara, da već meni daću i njemu. Ja kažem, Dragani, ja to mogu, mama će praviti podivo i meni. Pa može, kaže meni, napravit ću dve činije. Sad sam mu rekao o čemu se radi i sad je prestao kolač. Ja meni da ovo, ja sam poslao kolač, da što ti čekaj da je na ukuć. A što ja s tobom dogovoriti neće? Znaš, tako da ja neću sad ništa dogovoriti, ja A. Z. N. Ali nije, ja kažem, kad već to onda bolje, ja ću ti svim dogovoriti, da se ne bojš u nečem i tako da ne bojš u nečem kao... Nećeš. E, sad ću vam pokazati jedan gdje možete da se sakrije to policije. A Stefan ovdje ovo mjesto ne zna koje sam sam otkrio. Vidi ovo me... Alo, vidi, juri te policija, Stefi. Nije to to mjesto. Samo ja i Dragan što bude, mi ću ubaciti taj jedan i dva. E sad deli tri kete. Nikad nisi znao. Ovdje je sad nešto kao... Ovo je normalna kuća, tako? Znaš? Ej, znaš kad uđeš u kola? Aj uđi u kola, vidi. Naprimo uzmeš od Porschea. Ovdje ti piše šifra od njih. Ne. Sada piše šifra. E, ovako. Sad ne znate, ne mogu ni... A gledajte sad ovo, ovaj čit. Čit. Nije to čit. Vidi gdje se CJ uvatio. Došli kao, jesu došli do kraja. I penje se gore. Penje se gore. I preskoči. Nemo. Ja kažem. Ne može negdje da skače na drugome. E, sad znam gdje još može da skače. Ajde da zezam policiju. Gdje ste bre policijo, policijo. Dobar dan gospodine. I doviđenje gospodine. Eto ga. Šta ti radiš? Šta ti radiš tu? I ti imaš preko, mi smo blizanci. Ja više nismo blizanci. On je unutri bolega. Doćemo mi onda. Vite! Popodne. Ajde. Ja pucu su motore. Ostavljaju komentare. Nisam. Nemam ja nikak komentare. Ja sam ti komentar neki dobro. Ti ne snimaš. Ne, ja sam tebi postavio komentar. Ajde uzme, pričaj, kakav je komentar? Možeš da proveriš. Ali, jel nešto, nemoj da mi napriš nešto ružno. A kako je? Ajde, kako, ružno, lepo. Ajde, samo, ajde šapte. Ne možeš se čuti, ajde. Da, mogu palat. Ti još se snimaš. Još se snimaš. Ne snimaš se. Snimaš. Vidi, ajde, ajde. Ovo ne snimaš. Ubili me zbog tebe. Ljudi, to je bilo to što se tiče... Jao, niste vidjeli, baš, evo, to je konjina. Vidite, ja na opačke snimam. Ali na opačke. A
to bilo kako to. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, ako vam ste gledali, ako vam se svidio i ako hoćete još GTA, Minecrafta, drugih igrica, stavite like, subscribe. Da, i ako vam se svidio epizoda bacite like, i ako vam se nije svidio epizoda bacite like. I napišite, napišite komentar i čao!